Ja dobiti svetla Dubaija, dobiti cijeli svijet. E pa ljudi, lijepa noć. Mislim, ima 20 i nešto stepeni, sad ne bi trebalo ima puno gužve i sad možemo da vozimo malo nešto sasvim drugačije. Znaš kakav je ovo motor, nevjerovatno. Ono što je dodatno nevjerovatno, da ima touchscreen, sad imam rukavice, ali inače oduševio sam se. Znači da imaš modove vožnje, podešavaš, evo čak i sa rukavicama, to je cool. Bukvalno stisneš ovdje i menjaš, imaš dve teme. Ova sa ovim obrtajima na gore i ova sa kompasom, sa temperaturom, gorivo, putovanje. Ova mi se nekako sviđa više. No, idemo se mi provoziti. Čuvaj da mu udari. Hoće, devojka. Idemo da pobegnemo da nas ne udari. Ne treba nam to. Women. Šta je s ovom devojkom? Boga mi i noću greje. Evo sad je digao temperaturu 89, sećam da mi greje malo tu. Preko dana se osjeti to malo više. Džaba, velika 2 klipa u V formatu ispod tebe. Ali čudno nešto sedenje, mislim zanimljivo je, kao da sediš nešto između Nakeda i Supermota. Taj neki osjećaj. Pri niskim obrtajima throttle response nije mi, čini mi se nešto najbolji, ali čim pređeš 3000 obrtaja, fantazija, ali onda tek treba da se stiska. Vi niste svesni kako ovo ubrzava. Znači kako ovo ima tork. Obrtni moment 120 Nm. Šaltanje iz prve u drugu malo se jači trza i treba, ali onda posle šalta super. Ljudi, ovo skače, ovo ne leti. Veći burazeru. Nekako je čudan položaj, ja ne mogu da se naviknem. Kao da voziš između, kažem, Supermota i Nakeda. Tako da, very interesting. Ali samo kočnice, neutral, prednje, dobre baš. Kopaju umjesto. Bukvalno zahteva vreme da se malo navikneš da ga voziš. Kako se vozi to malo da kažem zahteva vremena, ali neverovatno i to je, brate, u ovom, kako beše ovdje sistem meni, u standard režimu. Znači ja ne znam, ja u sport ne smijem da ga probam iskreno. Ako ovako ide u standardnom, ne znam šta radi onda u sport. Vidit ćemo, možda ćemo negdje kratko smeti da ga probamo. Ali ono što je isto cool, šta mi se svidjelo kod svih ovih, mislim, motora što imaju ovako jak obrtni moment, brate, ti možeš da ga voziš, pa eto, ne moraš u drugu, ne bi imao u treću, možda ga voziš od 30 do 160, pa to ne mislim. Ne treba ti ništa šaltanje brzina, ako te smara da šaltaš. Jedino što, na primjer, preko dana greje, noću je okej. Noću mi prija da me malo greje ispod, što je okej. Preko dana ume da bude baš top. Ali kad odvrneš gas, sve zaboraviš. Falimo neki auspuh. Kratka, duga ovdje, to je cool. LED farovi naprijed, retrovizori onako pregledni su, ali fataju malo i ramena. Pazite ovo sad, braću. Prva, da odvrne malo gas. I to u standard režimu. Znači, bukvalno strate da ga stisneš. I u treću, brate, odvrneš, on ima obrtni moment koliko hoće. Strašno. Menjač isto dobro, sviđa mi se menjač. Cool je skroz. Brat, strašno koliko ovo te tera samo da ga stiskaš. Inače, da, moramo da ga operemo pre snimanja. Snimat ćemo detaljnu recenziju. Ovo samo hoću da snimim malo noćnu vožnju. Da iskoristim priliku dok je motor kod mene, zato što pre svega ne znam da li ste upoznati sa Indianom. I da li znate za Indian brand. Meni nekako utisak, ni ja nisam bio svestan da postoji ovaj brand pre možda 5 godina, tako
tako nešto, kad sam prvi put čuo i uglavnom se vezivala priča za te, da kažemo, one kruzere velike i neku, da kažemo, konkurenciju Harleyu. Sad, Bogu mi, kad stojiš u mjestu, osjeća se da greje pošteno. Sad će gore se fali zeleno za 3, 2, 1. Evo ga. Ovdje klasne ulice, sranje. Klasne ulice, bukvalno vidim napred koliko prska motor, tako da ajde ga izbacimo iz brzine da idemo polako. Se ne bi okupali čitavi. Sad znam, jasno mi je što je ovako bio isprljan. Uglavnom, da, teo sam da kažem, uglavnom, ja kad sam čuo prvi put za Indian sam bio u fazonu, ok, to su neki chopperi, oni veliki kruzeri kao što je Road Glide, ali onda Indian napravio FTR 1200 i rekao bi, ne znam, mislim da im je bio cilj nekako, čini mi se, naprave kao neki motor koji je, ajde da kažem, kralj semafora ili kralj tih drag trka, brate, zato što bukvalno je motor to. Mislim, on je upravljiv i lepo se vozi ovako i po krivinama, zahteva malo vremena da se uhodaš. Da, hoću da kažem da su hteli to da naprave, da je neki ono drag, da možeš da ga stiskaš kao lud. Brate, neverovatno ljudi kako ovo ubrzava. Neverovatno, bukvalno preseče ti noge, bojiš se malo da li možeš da ga iskontrolišiš. I u treću ide vod. U treću ima baš ludačku snagu. Neverovatno. Pali traction control, pali sve. Kako se zove, da, bukvalno su napravili, ja mislim, ono, kao da ćeš ovaj motor da voziš, se trkaš s nekim, ono što se kaže, od semafora do semafora. I ako im je to bio plan, ja mislim da su uspjeli. Ovaj motor, znači, desno. Nisam vozio sam i Rocket 3 Storm. I on je na neki način, da kažem, eto, ali to je 2500 kubika i 214 metara Newton obrtnog momenta, ali iskreno osjećaj i taj motor je neverovatan. Mislim, ok, možda Triumph sigurno, sad kad razmislim bolje malo, možda osjetiš tu snagu više koliko te odnese, bukvalno ti oduva i nogi i sve, ali ovo te odnese toliko jako da se zaprepastiš, da si u fazonu, kome treba ovoliko snage, vrati. Znači, baš je neverovatno. Tako da, FTR je jako zanimljiv model, a ono što me posebno bilo zanimljivo kad mi je David iz Triumfa i Polarisa rekao da ovaj motor, mislim, ok, polovan je, ali košta 8.700 eura, i onda sam bio u fazonu, ok, dobro, mislim da zahteva iskusnog vozača i to, ali ti dobiješ za 8.700 koja ti je negdje od cena nekog MT-a, dobiješ ovakvu zver, brate. I mislim, unikat je, drugačiji je. Ne znam da li ima još negdje ovakih motora, nisam viđao, ne znam da ste vi viđali negdje FTR-a ili Indian generalno. Kakav je ovo divljak od motora, brate. Napravljen je za ovo, brate. Da se zezvaš po gradu, bukvalno. Obrtni moment, gas i menjač mi je dobar, brate. I neutral nalazi lagano, dobro, to mi se sviđa baš. Uglavnom, što sam teo da kažem, ljudi koji nisu upoznati s Indianom, Indian je fabrika starija od Harleya, verovali ili ne, po onim informacijama što sam ja video na internetu. Fabrika je napravljena 1901. godine, a Harley 1903. ja mislim. Tako da, veoma zanimljivo, ali ono što je još zanimljivije što sam našao, da kažem kao činjenicu, neku informaciju što god, je da je na Isle of Man prvi motor koji je pobedio bio Indian. Što kaže Jovan Ristić danas kad ga je testirao, ja ga pitam baš posle demo deja, šta misliš, kako ti se čini? Kaže, haos. Kaže,
ovu mašinu, kaže, ovu mašinu bi, ako mogu da izvadim i da ubacimo ih, kaže, u neki sportski motor, da ga vozim na stazu, kaže, snage uvek i svuda. Definitivno je prelud motor što se tiče snage i mislim da nije za nekog ko nema iskustva ili ko nije vozio neke brže motore, ko ne može da se kontroliše, zato što ja, znate sami koliko volim i pazim i brinem i trudim se da se čuvam uvijek, a opet jednostavno, kao i što svi znate, brzina i sve to te povuče. Mislim da je ovo motor za nekog ko hoće da ima najbrži motor od semafora do semafora. Razumiješ? Da staneš ovako s nekim motorom i onda pored tebe neko stane sa bilo čim, sportski neki motor i onda se ti poteraš s njim i onda on bude u fazonu what the fuck, šta je to? Ne može da veruje, mada mislim da mu je prva brzina kratak prenos, tako da prvu brzinu bi možda izgubili, ali u drugu brzinu, evo sada malo i po krivinama, ok se ovo vozi, mislim, zanimljivo je za krivine, malo treba vremena zato što nekako sediš, kažem, kao na super moto. I ono što je dodatno za pohvalu, što mi se svidjelo, je da je udoban, baš je udoban. I poslije sam gledao što je razlog, šta je, zbog čega je ovaj motor udoban. I onda sam vidio da u principu je razlog to što ima malo veći hod vešanja prednje viljuške i zadnjeg amortizera. Recimo u poređenju sa Ducati Diavelom. Uzeo sam njega kao da vidim, ajde, Ducati Diavel je taj neki monster bike i bilo bi zanimljivo rekao to da vidimo, znaš, da uporedimo ta dva motora. I mislim da, nisi siguran, zaboravio sam, ali obrtni moment je isto tu negde. Mislim, nije sličan, ali mislim da je možda Ducati nešto malo jače ili, mislim, ima više konja, to sigurno. Ne gledao sam sa Street Fighterom V4S, mnogo više konja, ali obrtni moment tu negde malo jači. Obrtni moment vam je u principu koliko će jako da vas odvuče motor, konjske snage, koliko je krajnja brzina, da kažem, tog motora, naravno uključujući sve ostale faktore, aerodinamiku i ostale stvari. Evo sad baš preko ovih šina, sa milion motora sam prešao preko njih sa ovim motorom, obzirom da je naked, prilično udoban. Znači, tako da to je cool. A koliko ima ova snage, ovo je strahoba. Moram da ga probam, bar da je sport mod. Zanima me, čisto me zanima. Da vidim da li može se promeni pre svega. Ne može. Evo sad ga učito kad pustiš gas. Druga. Nema kola. Nema nikog. Idemo leva traka skroz. Ajde, bismillah, samo da probamo. Strašno, ljudi. Strašno. Upalio je sve živo što može se upali. Okreće traction control koliko hoćeš, tako da vraćaj ga u standard. Zanimljiv mu je setup guma isto, na primjer, za ovoliku snagu. Čudi me da nisu išli na deblju, širu gumu. Ali mislim da su htjeli da ga naprave da bude upravljiv. I ja bih rekao su definitivno uspjeli u tome. Kočnice isto, pogotovo u kombinaciji prednja i zadnja, kad ih stisneš su baš dobre. Brate, u treću vrstu se vozi ispod gradu samo. Kad pustiš volan, motor je težak, stabilan, drži to kako treba, viljuške su napred isto dobre. Tako da, zanimljiv. Evo sad da probamo malo i se provučemo. Ovdje možemo. Ovdje će ovaj s Fiatom da nas pusti. Vetrovi tuge, čije ste sluge. Ali najzabavniji je na taj prvi punch. Posle,
Evo sad kad ga malo više vozim, posle ubrzanje nije baš toliko, možda čini mi se linearno. Ideja on ubrzava strašno, ali taj inicijalni punch, koliko te gurne jako, je stvarno fenomenalno. Kneza Miloša koja nema nikog, noćas. Fantazija. Semafor, koči. Op. Zadnja je isproklizala lepo. Kakav motor, ljudi. Sad razmišljam, brate, nešto. Preludi motor, ne znam, brate, baš je, zahteva baš da si dobar vozač. Ja nisam neki vozač, iskreno. Znači, ovo je za nekog ko ima iskustva, ko može se kontroliše i da vozi, brate, kao blesav, što se kaže. Baš smo se lepo izvozali noćas. Mislim da je vrijeme da idemo da parkiramo motor, iskreno. Ovaj motor, strah me da ga vozim više, što se više opuštam, rizičnije mi nekako. Kad stisneš malo zadnju kočnicu pa prednju, onda mnogo bolje koči, nekako stabilnost moja malo bolja. I vešanje bi možda čak moglo se podesi malo bude sportski orijentisano više, zato što je prebrz. Da, desilo mi se ponekad da mi nešto ispadne iz brzine, tako da zahteva kad pogotovo iz prve u drugu prebacuješ, da malo pritisneš ono gore, znaš više, što je neku ruku, mislim, kao na sve te, to sam neko na čopere, na ovaj menjač sam možda očekivao bude malo nekako brže, ali u principu navikneš se i onda to bude sve okej. Parkiraj se ovdje, rakice, i da sipamo gorivo. Ljudi, do sljedećeg klipa sa Indijanom, pozdravljam vas. Brat Rakiš, ne menjajte kanal, na pravom ste mjestu.